pošto je naš sajt se bavi uglavnom manjim teniserima, znate već od 7-8 godina i starijim, koliko, znam da oni na početku, posebno kad su mali, 8-9 godina, tek počinju da se takmiče, imaju veliku tremu pred turnire, pa kako krećete da se bavite tim problemom? Odlično pitanje. Ali interesantna stvar jeste ta da im je trema sa manje godina, sa 7-8-9 godina manja nego kad se krene da se pojavi, znači veća je kad sa 10-11 godina. Eto, to je dosadašnje moje iskustvo pokazalo. Ima treme, ali nekako, da li se oni igraju? Znači, kroz igru, ono, kada dođu oni na tenis... Oni to malo nekako tako potisnu. Tako je, oni se prosto, oni zaista tenis doživljavaju kao igra sa 8-9 godina. E sad, kad to krene zaista malo ozbiljnije, to su te 12-tice, jeli, odnosno sa nekih 10-11 godina, gde već kriču očekivanja šta će oni da urade na samim mečovima i na celokupnom turniru, e tada kreće trema. Sam pojam treme jeste, šta znači trema? Trema je strah od neizvesne budućnosti. Šta će to se desiti u budućnosti? A znamo da jedan meč, u jednom meču ne mogu obojica ili obe igračice da budu pobednici. Jedan mora da pobedi, jedan mora da izgubi. Tako da različite načine se manifestuje, odnosno pojavljuje trema kod igrača i igračica. Nekome je to lupanje srca, nekome je to bol u stomaku, neko se stigne potpuno, nekome se prosto blokiraju sve misli, neko izađe na teren i kaže ne znam da igram, i zaista vi gledate nekoga ko verovatno nikada u životu nije uzeo reket u ruke. Znači različite stvari su koje, kako znači, se mani... Znači vi prvo to morate da vidite kako. Jeste. Kod većine se to posle par poena ili par gemova već smanjuje, ali je to na dugoročnom planu veliki stres za igrača. I sad dolazimo do konekcije sa mentalnom pripremom pred meč, koja je sastavni deo mojih mentalnih treninga. I mentalna priprema pred meč zapravo počinje veče pred meč. Tu je postavljanje plana, analiza profila protivnika, postavljanje zadataka, šta to treba da se odredi na meču, sa fokusom na igru, na te stvari, sa fokusom na rutine između poena, gemova i setova. Zatim vizualizacija, neću sad o vizualizaciji, bit će nam to tema na nekom od narednih videa, opširnije ćemo o vizualizaciji, ali ona je jako, jako bitna i deluje na dubljem nivou, na nervni sistem svakog od nas, pa tako i na teniseri i teniserke. Znači, te dve stvari se rade pre spavanja i oni zapravo nakon te vizualizacije, relaksacione vežbe, spavaju mirno, opušteno, rasterećeno i mentalno i fizički spremni za ono što nastupa. Da, san je i fizički bitan. Jer mnogi imaju i nesanicu, ne mogu da spavaju. Posebno pred meč je to problem. Tako je, i to pogotovo pred prvi meč na turniru. Ili polufinale i finale u kojem je prvi put, ili ukoliko je neki protivnik ili protivnica u polufinalu, finalu sa kojim su imali neke teške mečeve. Ali uglavnom je prvi meč na turniru najstresniji za igrače. Od ujutru oni dobijaju takođe neke zadatke koji su u oblasti mentalne pripreme, a to je kakav razgovor treba da vode sami sa sobom, zagrevanje uma, znači postoji zagrevanje tela, ili tako, ali postoji i zagrevanje uma koje se radi par minuta pre ulazak na sam meč, na sam teren. Govor tela, sa govorom tela jako puno može da se pomogne prilikom podizanja samopouzdanja. Znači, sam govor tela utiče na to da podigne naše ili spusti naše samopouzdanje. Opet i protivnik, kako će sve to doživjeti. Tako je, druga stvar jeste. Svi roditelji znaju i deca, da, kako to. Tako je. Tu su neke tehnike disanja koje takođe učimo, koje pomažu da oni, ako se desi ta trema, znači kako god da se ona manifestuje, oni to mogu da izbace, umire,
to je, znači, tehnike disanja su zadužene za držanje emocija pod kontrolom. Mm-hmm. Postoje različite tehnike disanja, za izbacivanje nervoze, za aktivaciju, za aktivaciju ili motivaciju, ajde tako da nazovemo, tehnike disanja za usmeravanje misli, kada su nam misli onako... Zbrkane, je li tako? Tako je, onda za fokusiranje, znači... Ova za fokusiranje uglavnom ide u toku meča se koristi, zatim za potpuno smirivanje, balans tema, tela i uma i tako dalje i tako dalje. Ali tehnike disanja, to mislim da mnogo profesionalaca zapravo stavljaju kao jako važan element. I disanje je jako važno u samom poenu, a zamislite koliko je važno da mi to kontrolišemo na svesnom, smo u svesnom. Kada nismo u poenu, nego između poena ili pre. I kako je vaše iskustvo? To zaista uspeva? Jel uspeva da nekako suzbije tu tremu, da je smanji? Da, da. Znači ja konstantno dobijam pozitivan feedback kad god je ta, kad god odredim se igraču mentalnu pripremu, ja dobijam od roditelja pozitivan feedback. Mentalna priprema, mi radimo večer pred, znači tu vizualizaciju i poslednje tih zadataka i planove, oni dobijaju kako postepeno da odrede sve korake, postoji 9 koraka mentalne pripreme pred meč, znači od večer pre početka meča pa do samog početka meča. Hvala, nadam se, jer smo još nešto propustili. Da, htela sam još ovo da kažem, da mnogi žele tik pre početka meča, znači neposredno pre početka turnira, dan, dva ili možda tog dana, da promene svoje, da unaprede na bolje svoje tehničke, taktičke ili fizičke elemente, a to je zapravo nemoguće uraditi u tom periodu. Za jedino, tako kratko, tako, da. Jedino na šta se može poboljšati i šta se može unaprediti u tom periodu neposredno pred meč, jeste mentalna spremnost i mentalna priprema igrača. To je zanimljivo, da, da, da. Jer ono, ajmo još servisa, neće baš presudno biti, da, da, razumem. Pa nadam se da će ovo, eto, i ovo biti zanimljivo i korisno roditeljima. Hvala.